Čestitke za pobedu, a potom čestitke za Eurogol. Pravda je stigla. Pravda je stigla, imao sam nekakve šansi, ali na kraju sam dao gol. Golman je super, odličan, ekipa je dobra, čestitim na fair i korektnoj borbi. Dobra, bitno da smo pobedili, bit će još bolje. Ovo nama treba. Da, još više ljudi da dođu i to je to. Mislim, sad je bilo super, tako da... Veliki meč kuće, ovo bio. Svaki put, meč, kako mi igramo, odličan protivnik. Ima je nekoliko dobrih igrača. I odlično igrača. Suđenje i sve je bilo fenomenalno. Suđenje, vidite koji je korektno, sve je dobro bilo. Super. Svaka čast svojim igračima. Hvala, hvala.